dečija ustanova Bambi otvara novi objekat, u stvari otvaramo jednu novu grupu koja je po projektu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i UNICEF-a. Mi smo imali ponudu da se uključimo kao opština u projekat gde će projektom biti obuhvaćena deca iz marginalnih grupa i deca koja nisu obuhvaćena ni jednim drugim organizovanim oblikom rada. I za implementaciju projekta zadužen je CIP, Centar za interaktivnu pedagogiju. Finansijska podrška ovom projektu je kompanija IKEA, UNICEF, Ministarstvo prosvete, kao i preškolska ustanova, i mi smo imali neka svoja ulaganja u opremu prostora koji će koristiti deci ovog grada. U projekat je uloženo milion dinara, možda malo više od milion dinara, jer smo u projektu i kompanija IKEA, UNICEF i preškolska ustanova. Preškolska ustanova je uložila u opremanje prostora što se tiče ormarića, radnih stolova, stoličica i još nekih igračaka.